Mislim da ću pasti u nesvest od bola. Ovako. Bum, tras. Mislim, ovako. Ovako. Sjetila sam se, ne, čekaj, povadim moje malo blago iz džepova da mi se ne pospe dok budem padala. Ovako. I ovo. Evo. Sad može ovako. Sjetila sam se. Znam kako treba. Jao! Znam da mi je stigla poruka. Joj, sad moram i da ustanem. Ne može čovjek ni u nesvijest da padne. Iako me boli zub, ne znači da sam gluva. Pa nisam dobro. Nisam dobro. Uopšte nisam dobro. Nego da vidim šta mi piše dalje. Nadam se da nisi zaboravila da danas treba deci da skuvamo kiseli kupus, koji će oni slatko da pojedu. Ja ti uskoro stižem da ti pomognem i nemoj me zafrkavati sa tvojim kerefekama o praznoj šerpi i džepovima punim slatkiša. Pozvala te tvoja kuvarica, drugarica Mica. Joj, ja sam to skroz zaboravila. Ništa nisam spremila od sastojaka, nisam spremila ni šerpe, ni lonce, ni varjaču. Jao, šta sad da radim? Da, i samo me ovaj prst ne boli. Ovaj prst me ne boli i da znate da ja baš ne podražavam tu Micinu kuhinju, jer ja volim brze stvari. Znaš, brzo skuvaš, još brže pojedeš. A ona zdrava hrana, to mene ne zanima. Eto, i tako da ću ja njoj da odgovorim, da? Ovako. Draga moja Mico, nemoj da misliš da sam zaboravila na kupus, ali ja sam Mico, sad opet moram da padnem u nesvest. Ovako. Evo, pročitaj. Dok ja čitam ti to pokupi. Nemoj da mi se izmotavaš. Pokupi to. Dobro. Pokupi to kad kažem. Dobro, Mico. Ja, da vidimo šta kao. Jao, sad meni nije dobro. Brzo čašu vode, šta ti je, Mico? Pokupi to i ostaje me da se smirim. Ne možeš da kuvaš, boli te zub, možeš samo da igraš igrice. Nije mi dobro. Šta? Možeš da čačkaš Facebook i jedino te ovaj prst ne boli. Pojela si 4 table čokolade, popila 4 čaše bockavog soka. Ja nemam reči za tebe. Kuvarice, ko je tebi dozvolio da se zoveš kuvarica Cica? Ko ti je dozvolio? Molim? Da. Pa znaš šta, Mico? Šta? Samo da ti kažem, kao prvo, ja imam diplomu iz kuvanja u plavoj šerpi. Imam diplomu brzog mešanja varjačom i svetski sam prvak u okretanju palačinki. A kao drugo, kakva si ti to drugarica ako nemaš obzira prema mom bolesnom zubu? Ja sam se naježila, pa naravno da nemam obzira. Za to što te boli zub, za to si sama kriva. A što se tiče diplome,
Ja bi tebi dala samo diplomu iz brzog kuvanja nezdrave hrane i mogu ti reći da si ti šlb. Ništa ja tebe ne razumem. Šlb, A šta to znači šlb? pa da si šašava i luda i blesava. Da. I znaš šta si ti? Šta sam ja? Ti si DNBR. DNBR. E, to si sad izmislila, to ne znači ništa. Da znaš šta znači? Šta znači? To znači da si dosadna napona babaroga. Dani, dosta je bilo. Dođe vam. Prvo se moramo pozabaviti tvojom zuboboljom. Ne idem kod zubara. Ne idem. Neću. Ko ti je rekao da idemo kod zubara? Pa nego šta ćemo onda? Ništa. Nemamo vremena da idemo kod zubara. Nemamo zato što kasnimo. Evo i deca znaju, kasnimo, nismo još ni počeli sa kuvanjem. Da? Nego ćemo uzeti lek iz prirode onako kako je govorila moja baka. Neću. Da. Neću, lekovi su gorki, lekovi su uj. Počela si da zafrkavaš. Da znaš šta? Ajde ovako. Ja opet mislim da je ovo tvoja zdrava hrana i kiseli kupus ono. Mislim, da si ti spremila lepo slane grickalice, slatke slatkaljice i te bockave sukiće, ta deca koja nam dolaze u goste sad ne bi bila gladna, jel tako? Sada je deca ne grizu, šargarepa padne u krizu, sasvalili iz kukusa, ujezeli nam i ukusa, tu su meso i rebarka suva i već može da se kuva, do začina luka malo, da bi bolji ukus dalo. A jesi podala recept? Joj. Taman sam počela da pevam i da uživam. Naravno da sam ponela recept. Što me prekidaš i što me pitaš? Pa, znaš šta? Mislila sam da skuvamo ručak po istom receptu. Ti si mislila? Da, ja sam mislila i onda sam mislila da vidimo čiji će ručak biti bolji. Ja, sad ću se ubiti. Što? Pa kako može jedan ručak da bude bolji od drugog ručka kad kuvamo po istom receptu? Ajde mi to objasni. Pa vidi, ja sam ubeđena da će moj ručak... Pa da vidimo da li imamo sve sastojke. Ovako, za ovo jelo potrebna su nam 2 kisela kupusa. Brzo traži. Evo, ovako jedan kupus. Drugi Odlično. kupus. 4 crna mlada luka, jer ima 4 luka. 1, 2, 3, 4. 2 tebi, 1, 2 meni. I sad pazi, ne izmotavaj se, budi ozbiljna. Samo 3 zrna bibera. 3. Ja brojim. Dobro. Ja brojim. Čekaj. 1, 1. 2. I otišao je treći. Pa dobro je. Onda kod mene. Ajde, 1, 2. Ja želim. Kukuvarice, kuku. Onda suvare barca. Pa onda malo brašna, malo oleve paprike, da se to fino zuzne, jer imaš ljeva. Evo malo brašna. Smiri se. Opet se izmotavaš, ti si neozbiljna. Čekaj, jesi stavila 2 komada mesa? Pa jesam. Jesi stavila suvare barca? Jesam. Dugotrajna. Jesam. I da jesi stavila 2 sastojka tajna? Kako se to... Kakva tajna sastojka? Piše, stvarno piše 2. Piše 2 sastojka tajna. U svesku. Pa mislim da to nije u redu. Jer ako smo se dogovorili da ćemo da kuvamo ručak po istom receptu, onda ti ne možeš da imaš tajne sastojke, a ja da nemam, jel tako? Da. To nije fair, neće tako da se igra. Čekaj sada, ako ja otkrijem tajne sastojke, to više neće biti tajna. Ali ja mislim da drugari i ja te nikad nećemo odati, jel tako? Da. Ajde da je zamolimo lepo, molim. Ajde, molim. Ajde, Mica, molimo te. Ajde, glasnije malo. Molimo te. Ajde, još glasnije. Molimo te. Ćuti, Mico. Pa da, ja da ćutim. Što da ćutim? Neću da ćutim. Razmišljam. Ti razmišljaš. O čemu razmišljaš? No, kažite joj da je. Rešila sam da ću da promenim ime restorana. To nije moguće. Jeste. Ton, mešaj. To nije moguće. Rešila sam da promenim ime restorana koji se do sad zvao Muvanje,
sa naglaskom na muvanje, ali sad će se zvati muvanje, kuvanje, sa naglaskom na kuvanje. Ja stvarno nemam reći, pa ovo je sve isto. Kuvanje, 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 muvanje. Ti uopšte nisi promenila ime restorana. Operi uši! Dobro ih otvori! Pravo. Sad sam ti objasnila. Dosad sam više muvala nego kuvala. Ali od sad ću više da kuvam nego što muvam. Nadam se da će u mom restoranu neko i da se skuva. Ja da se skuva? Mislim da se smuva. Jer bitnije je kuvanje nego muvanje. To sam sada... Aj, zdravo, ovo je kraj, jao. Šta da čekam, gotovo? Nisam ni ringlu isključila. Ajde, isključimo ringlu. Evo, isključujemo ringlu i mislim pre nego što odemo, treba da objasnimo da deca koja smo očekivala da stignu u goste su stigla. Naš kiseli kupus se skuvao i sad kao dobre, prave kuvarice koje čekaju goste moramo da odemo da postavimo sto i da poslužimo deci ručak, kiseli kupus koji će oni slatko da pojedu.